Deva Kasel, čerka Monike Belucci i Vincenta Kasela, ukrala je šou na Diorovoj reviji na nedelji mode u Parizu. Niko nije mogao da veruje kako izgleda. Njen jednostavni, a očaravajući luk kojim je plenila je zasenio sve prisutne, kako kažu novinari. Mišljenja su podeljena do duše, neko kaže da liči na Moniku, a neko kaže da liči na oca. Inače, deva koja je sada zaštitno lice čuvenog brenda Dolce & Gabbana, kao i njena majka, krasila je naslovne strane francuskog magazina Elle, a na naslovnoj strani italijanskog Voga se fotografisala zajedno sa svojom majkom Monikom koja važi za najlepšu ženu na svetu, jednu od. Na reviji se pojavila u širokim teget pantalonama i u korsetu iste boje, a blazer u tonu s kombinacijom je nosila u ruci. Duga crna kosa i minimalna šminka su samo pojačali ceo taj glamurozni utisak. Neki su ranije komentarisali kako deva uopšte nije lepa kao Monika i da nikad neće biti kao Monika, dok su drugi mišljenja da je deva čak zasenila svoju majku. A šta vi mislite, da li je uopšte normalno porediti ćerku i majku i šta mislite o devi? Da li vam se sviđa njen look, da li vam je lepa i da li ste uopšte znali da Monika Belucci ima ćerku? Pišite nam u komentarima i ne zaboravite da se subscribe-ujete na Trending News i da lajkujete ovaj video.